Od početka godine na putevima u Srbiji život je izgubilo 325 osoba. Kao putnici u automobilu poginulo je četvoro djece. Sa početkom nove školske godine apel Agencije za bezbjednost saobraćaja upućen je i vozačima i roditeljima. Apelujemo na sve roditelje da sa decom prođu puteve od kuće do škole, da im pomognu, evo sada je 7 dana pred početka školske godine, prođu kroz neke kritične situacije, kroz raskrsnice, da zajednički pređu preko ulice, da li je to na semaforu, da li je to na pešačkom prelazu, da deci ukažu na opasnosti, ukoliko postoji neki veliki infrastrukturni problem, imamo vremena da obavestimo i lokalnu samoupravu, da to nešto ispravimo, ali je neophodno da razgovaramo sa decom. Povećan broj saobraćajnih nesreća, poginulih i povređenih zahtijeva reakciju i nadležnih institucija. Mislim da nam je potrebno da razmislimo, da vidimo dobro šta treba preduzeti u toj regulatornoj sferi. Kad to kažem, mislim na novi zakon o bezbednosti saobraćaja, da vidimo šta treba preduzeti kako bi se smanjio broj saobraćajnih nesreća, naročito onih sa smrtnim posljedicama. Inače, leto je uvek period kada je to duplo više nego što je u drugim mesecima, ali očigledno je da svi naravno kukaju kada dođe do i žale se kada saobraćajna policija kažnjava, ali opet sa druge strane pitanje je šta uraditi i da li uopšte se nešto može uraditi osim drakonskih kazni. U julu i avgustu u Srbiji u saobraćajnim nesrećama poginulo 48 osoba, više nego u istom periodu prošle godine.